Sve je počelo 2015. godine u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu, gde sam tada bio pomoćnik ministra i imao priliku da budem deo tima koji je radio na sprovođenju velikog broja projekata reforme javne uprave, podržanih od strane Britanskog fonda za razvoj dobre uprave i partnerskih organizacija PricewaterhouseCoopersa, Centra za evropske politike i drugih. Iza nas su brojni sate i napornog rada, ali smo uspeli da pojednostavimo veliki broj administrativnih postupaka i damo zamajac razvoja elektronske uprave. Unapređenje administrativnih postupaka, servisa koje pruža uprava građanima i elektronskih usluga danas je naš trajni zadatak. Uvek smo fokusirani na projekte koji mogu da nam donesu konkretne promene. Kroz projekte reforme e-uprave, na primer, želimo da omogućimo građanima Srbije da sve transakcije sa državom obave u nekoliko klikova i time donesemo olakšanje i građanima i privredi i državi. Veliko zadovoljstvo je bilo raditi na projektima za koje smo znali da će građanima Srbije odmah olakšati njihov svakodnevni život. Naš omiljeni projekat je e-beba ili bebo dobrodošla na svet. Dogovorili su se za termin sa ljubaznim službenikom. Službenik nije tražio da popunjavaju bilo kakve obrasce, samo su mu pokazali lične karte i dali nekoliko podataka, od kojih je najbitnije bebino ime. Tim projektom smo uspeli da pojednostavimo proceduru registracije novorođenih beba u Srbiji. Nekada su roditelji morali da provode do 7 sati po različitim šalterima da bi prijavili bebu u prvoj nedelji rođenja. Danas je to potpuno drugačije i za 15 minuta preko interneta možete da registrujete novorođenu bebu, a ostatak vremena da provedete sa njom. Jedan od ciljeva Fonda za dobro upravo britanske vlade je modernizacija i povećanje efikasnosti državne uprave. To je i jedan od glavnih ciljeva vlade Srbije. Zadovoljstvo mi je što ambasada, to jest britanska vlada, mogu Srbije da pomognu na tom putu, kako svojim znanjem i iskustvom, tako i financijskom podrškom. Svaki uspeh je rezultat timskog rada.